ali radimo Bugatti. Navikao sam nešto na ovaj dizelicu 1, a da ima tu dizelicu 2, ali... Ali ja nisam ni gledao što je potrebno njegu da se zamijeni. Aha. Pa mislim da nije, nema puno posla. Ne, znači samo oko amortizera. A za to su mu gume brale, kako su mu bez veze napravili. Ćelavi. da vidimo. Samo jedan šraf. Čekaj, treba mi... Evo ga. Ajde, da ćemo 3, da? To će nam isto trebati. I sad ćemo da ga sastavimo. To. Šio sam ga bio, ja se čudim zbog čega nema. Evo ga. Evo ga.
Tu će da bude novo sve. To je završeno. Samo da vidimo. Znači sad je zadnji dio. Skinut ćemo točak sva petlja. Ali da se ovaj rasklapa, ovo je nešto malo drugačino da od ozgo to nešto ide. Stani, šta ja sad sastavljam? To bi bilo to. Sad imaš ova točka da postavim i to je to.
Nismo još zaminili ovaj ležaj. Ovo je greška. I to je to. Poslovno mi je bio ležaj. To je to. Stavit ćemo ga ispred graže. I da vidimo koliko ćemo na njega da zaradimo. To je to. E, možemo da vidimo kako to... Da vidimo koliko ćemo na njega da zaradimo.